dilema koja traje dugo. Vi znate za sela na kružnom putu, znate za Krupac, znate za Veliko Selo, za Izvor, znate da tamo nije otkrivena aks, ali je bilo kod divljih svinja i onda su prošle godine, ja sam bio tamo, bila je zima, došli vaši i, neću da kažem ružan je izraz, poubijali, ali uništili sve svinje. Prošle je godinu dana, vi malo čas govorite o terminu od 90 dana. Ljudi iz ovih sela, mnogi od njih, pored ostalog, žive i od tog. I oni su pod nekom zabranom i niko se više ne pita da li neki tamo čovek u Krupcu može ponovo da zanovi svoju mini farmu. Vidite, vi ste objavili na portalu odgovor vezano za ovo pitanje na vašem portalu koje je stiglo iz Uprave za veterinu. Tako je. Znači, mi pratimo epizotološku situaciju u Divotu i Dimitrovgradu, dakle i uopšte i u ostalim mestima, Papuštica, Bela Palanka, ali prvenstveno Divot i Dimitrovgrad, jer tamo je vršeno upravo ta preventivna depopulacija, da kažem tako, znači uklanjanje humano uspavljivanje tih svinja. Vrlo je nepogodna epizotološka situacija i dalje. Znači, prema informacijama koje imamo, zadnji slučaj pozitivan kod divljih svinja pojavio se u okolini Pirota 20. aprila ove godine, a u okolini Dimitrovgrada 29. aprila. Dakle, praktično do sada, prošla godina i ova godina, u kontinuitetu, neprekidno, kod divljih svinja se pojavljuje afrička kuga svinja. I imamo do sada ukupno 102 pozitivne divlje svinje, što leševa divlje svinje koje su pronađene u lovištu, što od streljenih koje su uklonjene. Situacija je jako nepovoljna i dok se god sad, znači, situacija ne bude popravila, neće biti u mogućnosti da se vrši, znači, naseljavanje svinje na toj teritoriji. Da imamo jako, jako nepovoljnu situaciju. Dakle, čekamo poboljšanje situacije, čim dođe do poboljšanja situacije i pada rizika, jer procenjen je jako visok rizik, čak kritičan, da ukoliko dođe do naseljavanja svinja u tom području, u velike blizine nađenih leševa divljih svinja, koje su bile pozitivne, to je dokaz da je virus u cirkulaciji, veoma je visok rizik, odnosno kritičan, da bi se sigurno pojavio i kod divljih svinja u toj zoni. Dobro. Svuda okolo.